Ćao svima, ja sam Eleonora i danas za vas imam nov video. U pitanju je nov deo teorije zavara i danas za vas imam neke Mandela efekte. Htela sam da nađem neke koji nisu baš toliko, da kažem, poznati po YouTube-u. Mislim, ovo su neki za koje ja iskreno nisam čula, tako da sam rešila da i vama ispričam. Da kažem nešto više o Mandela efektu. Mandela efekt je zapravo kada se većina ljudi seća nečega da se desilo drugačije nego što se zapravo desilo. I ne znam kako tačno da vam objasnim, ali razumet ćete kada krenem sa videom. Zapravo Mandela efekt je dobio naziv po Nelsonu Mandeli, koji je, da kažem, prvi na neki način započeo ovo. Mislim, postoji Mandela efekt vezan za njega. On je bio afrički predsjednik, međutim, on je umro 2013. godine, ali je, mislim, pre toga, ne znam tačno, nisam baš htjela da pamtim godine, bio je u zatvoru i zapravo većina ljudi je mislila da je on umro u zatvoru i tvrde da je on umro u zatvoru i da seća da su gledali sahranu na televiziji, ali to zapravo nije bilo niti se ikad desilo zato što je on umro sad skoro, mislim, 2013. godine. I to je, da kažem, neki prvi Mandela efekat, a zapravo Mandela efekat se objašnjava time da se svet završio, to jest da je bio smak sveta i da se mi sad svi nalazimo u nekom paralelnom univerzumu i zbog toga su neke stvari se desile malo kasnije i neke stvari su se malo promenile, onda se ljudi sećaju njih drugačije nego što su bile, tako da, da. Krenut ćemo da pričamo o ovim Mandela efektima. Prvi Mandela efekt vezan je za Mickey Mouse, svi znamo ko je Mickey Mouse, jedan od najpoznatijih Disneyevih likova. Iskreno, ja sam, mislim, kada se u glavi zamislite Mickey Mouse-a, zamislite Mickey Mouse-a sa njegovim velikim crnim ušima i kako nosi crven šorca, dva bela dugmeta na tregere crvene. E pa, Mickey Mouse nikad ne imao tregere. Samo nosi dubok šorca, belim dugmićima, ali bez tregera. Za mene je ovo bilo ono, ne znam zašto, ali mislim, iskreno, ja bi njega uvek zamislila sa tregerima i uopšte mi nije jasno kako nema tregera, zašto svi mislim, zašto većina ljudi misle da ima tregere. Obavezno pišite u komentarima ako ste vi onako začuđeni ovim Mandela efektima. Masa ima dokaza čak iz njegovih prvih filmova, to jest oni koji su crno-beli, to da on nema tregere, što je meni jako čudno, iskreno. Sljedeći Mandela efekt vezan je za čokoladicu Kit Kat. Svi znamo čokoladicu Kit Kat. I svi kada bi tipa napisali Kit Kat, pisali bi Kit, crtica, Kat. Ali, nikad nije bilo crtice. I uvijek bilo Kit Kat, bez ikakve crtice, bez ičega, od početka, od kad je nastalo uopšte, od kad se prvi put napravila čokoladica Kit Kat. Sljedeći Mandela efekt vezan je za Snežanu i sedam patuljaka. Verujem da ste ovo možda i čuli. Svi znamo da je zla veštica se gledala u ogledalu i pričala na srpskom, kada gledamo srpske crtače. Ona je pričala ogledalce, ogledalce, pričala bi ogledalce, ogledalce, što je zapravo prevod za to mirror, mirror on the wall. Ali ona nikad nije pričala mirror, mirror on the wall, to je to ogledalce, ogledalce, nego je pričala magic mirror on the wall, što je bilo čarobno ogledalo na zidu. Mislim, iskreno, sa našim prevodom to bi bilo ogledalce, ogledalce, ali bilo bi nelogično da su oni preveli ogledalce, ogledalce, a da ona zapravo priča čarobno gledalo, da bi bilo čarobno gledalo, razumete?
Ona znači kaže magic mirror on the wall, a svi pričaju, jednostavno se svuda priča da ona priča mirror, mirror on the wall, a ona zapravo priča magic mirror on the wall. Tako da, meni je to bilo jako čudno zato što očigledno je da bi sinhronizovana Snežana iz Jedan pataljaka pričala magično ogledalce, ne priča ogledalce ogledalce. Razumete što hoću da kažem. Sljedeća Mandela efekt jeste vezan za crtani radoznali George. Ne znam da li ste gledali ovaj crtani, ja ga zapravo nisam gledala kad sam bila mala, baš, ali sam ga gledala sa bratom, zato što je tad sam to gledala kad se on rodio, kad je on bio mali. Mislim, i ja sam tad bila mala, ali sam tad gledala, nisam baš kad sam bila mala. I nekako kad u glavi zamislim njega, on je mali majmun koji je brown boy, ima onako uvijen rep, ali George nikad nije imao rep. Niti ima rep, niti će ikad imati rep. Meni je ovo isto bilo jako čudno, mislim, neki od ovih zapravo Mandela efekata ja iskreno nikad nisam razmišljala o njima, niti sam ikad baš, znate, mogla da zamislim kako to izgleda, ali što se tiče radoznog George, uvijek sam ga zamislila sa repom, nekako mi je nelogično da majmun nema rep. Ali ne, on nikad nije imao rep i čak i oni koji su, mislim, ljudi koji su stvorili ovaj crtani kažu da on nikad nije imao rep, tako da... Sljedeći Mandela efekt vezan je za Pikachua iz Pokemona. Pokemon je bio moj jedan od omiljenih crtanih. Skoro sam gledala diskove svih crtanih, pošto mislim, ja kad sam bila mala gledala sam sve na diskovima na DVD-u, tako da... Sam gledala skoro diskove koje sam sve gledala, crtača. Ima toliko puno diskova Pokemona, ja sam bukvalno obožavala Pokemone da gledam. I ova slika, iskreno, nisam u glavi, da nisam vidjela tu sliku, možda mi to ne bi bilo toliko čudno, zato što ne bi jednostavno tako zamišljala. Ali Pikachu nikad nije imao nikakve, ništa crno na repu, što je meni malo čudno. Mislim, iskreno nisam sigurna kako sam ja to zamišljala pre ove slike. Tako da, ovo mi je malo čudno, iskreno. I posljednji Mandela efekt za danas jeste vezan za Mona Lizu. Svi kada zamislimo sliku Mona Lizu, mislim, znamo koja je Mona Liza, to je jedna od najpoznatijih slika uopšte na svetu, koji je naslikao Leonardo da Vinci, nalazi se u Parizu, u Louvru i tako to. Svi nju zamišljamo kako je onako, mislim, faca njena ravnodušna i jednostavno nema neki jako zanimljiv izraz lica. Ali zapravo kada malo bolje pogledate sliku vidite da se ona zapravo smeši. To jest da ima neki kao da kažem polublagi osmeh. Nije to baš neki veliki osmeh, ali se ona smeši. I to je meni bilo jako čudno jer kada bi me neko pitao kakav izraz lica ima Mona Liza, ne bi rekla da se smeši sigurno. Ali se ona smeje, tako da su ljudi napravili jako veliku, da kažem, onako... Svi su bili u fazonu šta se dešava. Mona Liza je imala drugačiji izraz lica, ali zapravo su nađene, ubacit ću neku stariju sliku Mona Lize, to jest sliku gdje se vidi da se slika nije promijenila i da je to ta ista slika, ali jednostavno Mandela efekt. Iskreno, meni su ovi Mandela efekti baš zanimljivi. Nisam htjela da ovaj video bude predugačak i da vam stavim neke Mandela efekte koje ste sigurno svuda čuli, tipa za Monopol, za onog Čiču na Monopolu i tako to. Ali ako budete željeli, mogu da napravim još ovakvih videa, da malo više istražujem, zalazim dublje u ove Mandela efekte. I da, to bi bilo to što se tiče ovog dela teorije zavera. Ako vam se ovaj video dopao, obavezno lajkujte ovaj video i subscribeujte se na moj kanal i vidimo se u mom sljedećem videu. Ćao!